proleća sam se onako bacila na pravljanje ultra zdravih salata, zato što želim da skinem neki kilogram. I recimo da predlažem neku žitaricu, da li je to quinoa, da li je to proso, da li je to, ne znam, da li je to, na primjer, kuskus ili bulgur, tako nešto što bi bilo baza i to se doda u, ne znam, mešavinu kukuruza, paprike, čeri paradajza, grilovanih tikvica, ubaci se ta žitarica, pomeša se sve, doda se limunov sok, maslinovo ulje, da, mladi luk obavezno, začini nekim pršunčićem i onako to može bude kompletna obrok salata koja je i zdrava i ukusna.